Tak, oczywiście, że na komentarzu. Fantastyczny, bez rady, bez komentarza. Dobili Magdeburga. Myślę, że fantastycznie wygrali. I my, i oni. Na kraju. Hvala Bogu, nama pobjeda. Čekamo, skončimo igrat sutra da vidimo kako i šta. Počelo je fantastično, nadam se da će ovako i završiti. Lakše ste dolazili do gola od njih, nekako uspjeli ste da ih zaustavite u igri 1-1 tamo, dok ste vi nekako lakše i šutirali i pogađali. Pa, mislim da nije bilo nikome lako. Možda ih je iznenadila naša duboka obrana u drugom poluvremenu. Nekako taktično smo super odigrali to, poklopilo se sve, onda se obrnulo drugom poluvremenu i zaslužili smo. Pokazali ste da imate široku klupu, krenuli ste vas trojice na kralu, Landinu nije išlo, na kraju se vratio, pa Hansen na kraju rešio. Igrate svi? Igramo svi, možda to držimo neki tempo kroz 60 minuta. I nadam se da ćemo zbog toga biti malo odmorni sutra u finalu i nadam se da ćemo slaviti u finalu. Jer će samo jedan Slovenac biti u finalu sutra ili očekuješ više njih? Ne znam, ako očekujem više to znači da će Barcelona biti u finalu. Voleo bi zbog njih, zbog Blaža i Domna, ali tu se nikad ne znam. Hvala ti.